Čestitam momci na tituli, bili ste favoriti, opravdali ste to zvanje. I prošle godine ste pobedili, je li tako? Jeste. E, svaka čast. Ladislave, vi ste bili treneri prošle godine, možete li da uporedite kako je bilo ove godine u poređenju sa prošlom? Kada je bilo teže? Pa mogu da uporedim. Kad je bilo teže? Pa mislim da su obe titule bile podjednako teške. Prošle godine nismo bili favoriti. I možda i dosta iznenađujuće. Koga beš u Zvezde? Aha, Zvezde da, smo igrali u finalu. Dobili smo tad je malo način takmičenja bio drugačiji. Prva tabla je tada odlučivala pri rezultatu 2-2 i mi smo u slučaju dobili taj meč i tako smo postali prvaci. Da, igrali su za Zvezdu i Luka Todorović i Stefan Popović. Da, tako da je ta Zvezda bila puno jača nego ove godine. A ove godine smo opet kao favoriti branili titulu i to opet ima neku drugu težinu. Imali smo dosta težak polufinalni meč sa TK Đukićem i na svu sreću uspeli smo da odbranimo titulu. Čestitam i na uspesima vaših polaznika škole tenisa i uopšte kluba Spartak na međunarodnoj sceni, sada i u Mađarskoj i uopšte čitavog leta. Da li ste zadovoljni kako ide sezona u takmičarima Spartak? Pa, pre svega hvala. Što se tiče sezone generalno u Spartaku, mislim da je bila izuzetno uspešna. Pored ovih mlađih imamo mi i stariju tu generaciju, Jukas Predvodnik, koja je bila veoma uspešna ove godine. Mislim da smo generalno ciljeve koje smo hteli da ispunimo, smo to i učinili. Ono što je dodatna draž čini svemu ovom da su ovo zaista deca Spartaka, znači deca koje su potekle iz škole tenisa Spartaka, za razliku od nekih drugih klubova gde se znamo kako to funkcioniše, ovo su zaista krenule od bukvalno od samog početka, tako da to onda i u ovakvim ekipnim susretima gde smo sada donese to dodatnu motivaciju. Hvala. Da pitam najmlađeg Mateju nešto. Mateja, koliko si mečeva odigrao? Jedan čini? Jedan, da. Pa dobio sam. Aha, je li to u finalu? Ne, prvo kolo. Aha, dobro. Kako si ti zadovoljan? Kako ti se čini ovde na ekipnom? Da li... Ti je nešto čudno u odnosu na drugačije? Šta je sve drugačije? Ne, nije. Imao sam osjećaj kao da smo na turniru. Aha, dobro. Hvala ti. Olivere, čestitam ti na odličnim rezultatima sada u Budimpešti i uopšte na međunarodnoj sceni. Samo malo bliže. Kako si zadovoljan svojim mečevima ovde? Kakav skor imaš? Ovde sve sam mečeve pobeđivao i dubili singl. Svaka čast. Jako smo dobro igrali svi kao ekipa, ja kao pojedinačno. To je dovelo do toga da smo osvojili. Imali ste jake duble protivnike i u polufinalu i u finalu. Da, u polufinalu. Pa, očekivali smo da ćemo pobediti, ali bilo je teško. Da, pošto su i Petar i Marko uigrani, a boga mi i Vanja i Veljko. Da. Kako si zadovoljan svojom sezonom? Pa, zadovoljan sam, ali moglo biti bolje. Dobro, ima još vremena da se popravi. Ima. E, jel može Filip sada? Filipe, takođe čestitke. Hvala. Sada i videli smo i u Budimpešti, samo malo bliže zbog mikrofona, videli smo i u Budimpešti da je super bilo. Drugo mesto, ili tako? Da, tako je. A ovde, kakav skor imaš? Pa sve sam mečeve dobio i u singlu i u dublu. A kad uporediš sa prošlom godinom, beše si prošle godine imao sa Stefanom? Sa Marđonovićem sam imao meč. To je odlučilo, ili tako? Pa da. Moj i Oliverov meč je odlučio. Da. A Oliver je protiv... Todorovića igra. Dobro. Kako si ti zadovoljan svojim sezonom? Pa, zadovoljan sam. Veoma sam zadovoljan. Ostvario sam napredak za razliku od prošle sezone i zadovoljan sam. Šta ćeš do kraja? Igraš Masters? Šta sve ima? Videću. Mislim, nisam siguran. Mislim da ništa neću igrati do kraja. Da se pripremim za sledeću sezonu. Hvala ti i srećna. Petre, kako se tebi čini u poređenju s prošlom godinom ovde? Da li je bilo teže, lakše? Pa, čini mi se da je bilo i teže nego prošle godine, mada jako prošle godine nismo bili baš favoriti za osvajanje, ali ove godine isto je bilo mnogo teško. Malo ste iznenadili. Koji ti je meč bio najteži?
Dobro, verovatno i protiv Petra bilo onako. Da, da. Da, da, da. Ali ovaj, sad današnji meč je stvarno bio da se težak. Protiv koga si igra? Protiv Ivanović Nikola. I? Teško je? Da, teško je, da. Da, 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 dobro. Svojim sezonom kako si zadovoljan? Pa, zadovoljan sam, mada moglo još biti malo bolje rezultati, ali dobro je bilo. Dobro, vi ste postavili u Spartaku visoke standarde, pa da. Eto, hvala ti puno i srećno dalje. Hvala. Miloše, čestitam stvarno na velikom uspehu za jedan, ajde da kažemo, mali klub iz Beograda. Mislim da je veliki uspeh. Kako vi doživljavate? Hvala vam na čestitkama. Ja isto tako doživljavam. Ponosan sam na moje momke. Još od kvalifikacija vodili smo veliku borbu sa po imenu jačim klubovima i oni su se izborili sa tim. Ovde na finalnom turniru imali smo dve velike pobjede preključe i juče. Danas smo igrali sa favorizovanim timom Spartaka. Pružili smo veliki otpor, rezultat to možda ne pokazuje, ali ko je bio i gledao može da to potvrdi. Ne bi nikog pojedinačno naglasio jer smo kao tim bili jedno. Spartaku mogu da čestitam jer su zasluženo osvojili kao i prošle godine i ove godine državno ekipno prvenstvo, a nama da u nekoj sledećoj sezoni pokušamo da to uradimo jer smo ove godine ipak bili nadomak toga s obzirom da smo bili u finalu. Da, da. I imate tri igrača, dobro, tako da nema četvrtog da uskoči da. Kao neka rezerva, ali dobro. Da, znači mali smo tim, ali smo, što se kaže, svoji. Treniramo, nismo radili sa pozemljenim igračima, nego sa svojim kapacitetima i samim tim smo i toliko jaki jer smo, igramo kao jedan. Da, da, hvala vam puno i stvarno još jednom čestitke. Hvala vam. Hoće Vanja sad sledeći. Vanja, samo malo bliže. Što se tiče, kako si zadovoljan igrom u dublu i u singlu? Da, pa bili smo, možda sada u posljednjem meču nismo bili na nivou koji se očekivao od nas, ali dublu mečevi i svi single mečevi su bili kvalitetni i sam plasman u finale je veliki uspjeh za naš tim. Pa jest, da, jer jednostavno ovdje su u finalu uglavnom nastupali samo veliki klubovi i a u dublu, uglavnom si igrao sa Veljkom, je li tako? Da, Veljko i ja smo igrali. Jel vi trenirate dublu, koliko znam i tako, da? Pa mi smo uigran tim, da, imali uigrani, smo da, da, puno uspeha, dobre rezultate na turnirima, mada ne vežbamo mi toliko dublu, tako da... Znači vežbate u hodu, da, dok na turnirima. Eto, a što se tiče singla? Kako si zadovoljan? U singlu, da, zadovoljan sam svim partijama koje sam pružio u singlu. Možda ovaj posljednji meč nisam iskoristio protiv Olivera, da, nisam iskoristio svoje šanse, pogotovo u prvom setu, ali on je bio veoma dobar. Da. Hvala ti puno. Hvala. Nikola, znam da se nisi takmičio sad puno ovih meseci, ali si rešio da igraš ekipno i vidim da si, boga mi, doprinao znatno. Kako si zadovoljan sa svojim igrama? Pa dobro sam, zadovoljan sam sa svojim igrama. Igrao sam tri meča, dva sam pobedio, sada sam malo lošije odigrao. Dobio sam prvi set pa sam posle pao i to je presudilo današnji meč moj. A da li ti je, kakav ti je utisak kad igraš u timu? Da li je to nešto, šta je drugačije u odnosu na one obične turnire? Pa, drugačije je to što smo ovdje svi, cijela ekipa, bodrimo se, jedan završi meč pa dođe da drugog bodri. I samim tim što smo ušli u finale, to je veliki uspjeh za naš klub i želio bih da čestitam drugarima iz Spartaka na pobjedi, bili su favoriti i opravdali su to. Da, stvarno, svaka čast i što su i učestvovali i to. Hvala ti. Veljko, ti si igrao i u singlu i u dublu. Da. Kako si zadovoljan? Pa i kroz kvalifikacije. Već smo Vanju doduše pitali, ali da, i ti da kažeš. Kroz kvalifikacije sam baš dobro odigrao i svoje single mečeve. Doduše Nikola i Vanja su igrali tada dubl. A u glavnom turniru smo ja i Vanja igrali i dobili smo sve mečeve osim ovog posljednjeg. I svoje single mečeve. A u singlu? Svoje single mečeve sam uglavnom dobijao osim ovog posljednjeg protiv Filipa Mandrića. Dobro, da, Filip je stvarno jedan od nekoliko najboljih u Srbiji na listi. Da li si zadovoljan svojom sezonom? Znam da si se i na međunarodnom planu takmičio i ovdje. Pa, jesam, ali moglo je malo bolje. Dobro, hvala ti i srećno dalje. Hvala.